Gosti iz Železnika su otvorili utakmicu serijom od 14-0. Bez energije, pa i voljnog momenta do pred kraj prve četvrtine bila je igra Starobanovča. Uspeli su da konsoliduju redove i u poslednje dva minuta dođu na minus 9. Ipak, FMP je pokazao zašto se nalazi na drugom mestu na tabeli grupe A odmah iza Crvene zvezde, nisu dozvoljavali Dunavu da uradi nešto više i učini utakmicu neizvesnijom. Na poluvremenu vođstvo FMP-a bilo je plus 12. Ušli smo poprilično mlako. Posle toga smo pokušali da se vratimo, ali nismo uspeli. Sve vreme smo bili u vođstvu, diktirali tempo, ali taj tempo nije uvijek bio dobar po nas. U drugom poluvremenu FMP je opet nametnuo ritam. Košarkaši Dunava su pravili neshvatljive greške u napadu, te je tim iz Železnika imao u jednom momentu i plus 26. Prednost su održavali tokom treće pa i četvrte četvrtine i potpuno zasluženo slavili 79-67. Iako FMP je bio bolji u svim segmentima igre, trener Jovanović nije bio zadovoljan padom energije kod svojih igrača. Tem tog početka koji je bio onako dobar, ako se ne vjerujem, gde smo mi za nekih 3-4 minuta, 5 poveli sa 14-0, sve ostalo je bilo onako ispod nekog nivoa. Sa druge strane, trener Dunava mogao je da bude zadovoljan samo činjenicom da su se svi igrači upisali u listu strelaca, gde se posebno izdvojio Mladen Grušanović sa 21 poenom. Teško je igrati protiv njih ako se ne uđe za 100% utakmicu, teško ih je posle ispratiti i dostići. Drago mi je samo da su moji svi igrači se upisali u strelce. U poslednjoj utakmici 10. kola FMP će ugostiti OKK Beograd, dok će Dunav pokušati pobedom da se oprosti od Superlige Srbije, a za protivnika će imati ekipu Zlatibora.